Amerika i novac, mnogo sam videla kod tih bogatih, uopšte nemaju dušu. Tako da je potpuno slučajno Milja Vujanović došla da ja joj završim neki posao, sam radila u Telekomu. Miljana mi je primer da je se to njoj desilo i nije slušala savete kolega. I šta da kažem? A u kom smislu je veštičarila? Otišla sam za Ameriku i prva stvar koju sam otišla u Ameriku, tražila sam američke astrologe. Država je potpisala i dozvolila da se vrše opiti u odnosu na ljude, pa u Ilinoisu, na njihovo psihološko stanje. I ja sam gledala te tragove ispuštanja, zaista su ljudi zombirovi, razmišljaju, nose silne kutije hrane, već njihovi marketi idu, mozak im spava. Ja sam gledala, ja kažem, ovi ljudi su stvarno zombi. Ja kao dete, ja nešto pomislim, to se dogodi. Astrologiju, ako ti kažem da naš patrijarh Porfirije zna astrologiju, iz čiste ruke ti prve kažem, Trumpovu kartu znam potpuno na pamet, kao što znam i kartu Amerike. I ja sam mu dala jedno, ja kažem, ja znam da vi imate savjetnike i vrhunske astrologe, ali moram da vam kažem, možda vam nisu kazali, ali nije loše ako kaže dva puta. Ja sam Trumpu ovako rekla: vaš život je u opasnosti. Sveštenik mi je rekao da Putin ima svoje vidovnjake, čarobnjake, te bogate i jevreje s kojim sam radila. O njima mogu posebno. Prelazimo u jedan novi ciklus da treba da ljudi ustanu. Poljoprivreda, alternativa i sve ide raste. Znači, u kom pravcu čovečanstvo treba da ide upravo u ovim... Na proleće padaju vodeće strukture. Ja se bojim za naše Kosovo. Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate kanal Profa Podcast. Moja današnja gošća, gošća koju jako volim, mogu reći prijateljica, budući da se eto i čujemo s vremena na vreme, Gordana Varga. Gordana je inače komercijalista, novinar, ali i astrolog već duže od 30 godina i član Međunarodnog udruženja astrologa. Inače, Gordana je do sada gostovala uvek u duelu sa Gordanom Vučetić i ja sam primetio da moji gledalci jako, da je jako pozitivna reakcija mojih pratilaca na obe Gordane. I evo sada je Gordana tu sa nama da malo podeli sa vama njenu životnu priču, kako je uopšte došla u kontakt sa astrologijom, kako je to astrologija nju zainteresovala i sa kim se sve upoznala na tom putu, putu spoznaje, a zatim ćemo eto i o nekim predikcijama, šta nas očekuje, kakvo vreme nas očekuje, Balkan, Srbiju i celokupan svet. Gordana, uvek mi je zadovoljstvo i drago mi je što se čujemo i vidimo i dobrodošla. Hvala tebi, profo, puno i drago mi, imaš puno razumevanja za ljude i ono koliko sam ja skapirala tebe, a pratim te i tvoje goste i tako dalje, tebi je stalo uvek do istine i stalo ti je do dobrote i duše. Vidim da si tu najjači i zoveš ljude zaista, gde često se pominje duša, šta je dobrota, jel? I tako dalje. Imaš veliko interesovanje i za ezoteriju, pa evo i za astrologiju. I hvala što postojiš, razlikuješ se od drugih, upravo što ideš u tom pravcu. Po meni, eto, imam pravo da kažem moj lično upoznavanje tebe i druženja i tako dalje. Na dobrom si putu. Na dobrom si putu. Drago mi Šta je. da kažem? Da. Pitanje je kad sam ušla u astrologiju, pa ušla sam negde 88. godine, kako to život nosi, što kaže, izazove i neke situacije i tako dalje. Desilo se da sam krenula i došla u susret sa jednom našom astrologinjom koja, ne želim da je pomenem ime, zato što je žena otišla u pravoslavlje i rekla je: nemoj to nikome da kažeš, ok. Meni je to bilo jako interesantno. Crtali smo svi u to vreme ručno horoskope. Ja u želji da nešto saznam, ja sam je dovela klijenta i klijenta brdo. I tako sam krenula. Moja životna priča je kad sam sublimirala svoje sunce, svoju energiju, otišla sam baš da učim neka tajna znanja. Pa evo i astrologija, kažemo da su tajna znanja, pa nisu tajna, zato što gledamo iz Vavilona ide matematika, ide astronomija, ide i astrologija. To su tajna znanja, da kažem, drevna znanja koje postoje.
i ljudi su se od uvek bavili kosmosom, posmatrali zvezde i tako dalje. Tako da je mene taj Božji put odveo na neka veća učenja. To je i više od astrologije. Tako da sam ja počela da učim u vreme kad nije bilo knjiga. Uopšte nije bilo knjiga, malo njih se bavilo astrologijom. Tako da je potpuno slučajno Milja Vujanović došla da ja joj završim neki posao, sam radila u Telekomu. Ja sva srećna što sam upoznala Milju, da mi nešto kaže o Uranu koji je kod mene na MC, koji me vodi upravo u tom velikom interesovanju za nešto što je budućnost, a vezano je za kosmos i tako dalje. Ja sam upoznala Milju i naravno da me je primila kod nje na Novom Beogradu. I moj prvi susret je, moja je najveća želja da saznam šta je Uran na MC-u. Znači, to je sad mi astrolozi znamo, puno nas ovdje na Balkanu se bavimo astrologijom. Ja sam bila kod Milje, iskreno da kažem, nisam dobila neko veliko znanje po pitanju mog Urana. Uran je taj koji me vodi, to je nebo, to je budućnost, to je ono što je u kosmosu, kosmos i mi zajedno. Međutim, Milja je bila fantastičan hiromanta. Ona je gledala u dlan i iznenadila sam se tim velikim njenim znanjem i tako dalje. Posle smo je pratili, krenula je na televiziju i onda smo je pratili svi redom i onda je počela da govori o astrologiji, imala je svoja predavanja i gostovanja na televiziji i tu je krenula malkicu astrologije. Ja bi još malkicu da govorim o Milji, zato što je ona specifična jedna žena, zaista multitalentovana, lepa žena, inteligentna žena. I čak i moja sestra išla s njom u školu, mislim kao Beograd je mali i tako dalje. Milja je krenula sa astrologijom i naravno Milja je bila u kontaktu sa Miletom Duporom, to je naš najjači i najbolji astrolog sa Balkana. I onda sam ja fotokopirala knjige, nije mogla da se kupe knjige, ja sam, bo nije bilo ni para, bila je mnogo teška situacija. Ja sam fotokopirala i krenula u tu astrologiju onako ozbiljnije. I sad sam se iznenadila, moram da kažem, ovih dana sam videla gostovanje Miće Krstića, isto astrolog koji je možda stariji od mene i tako dalje. Iznao je podatak, nisam stigla još da se pozabavim s tim, da je naša Jugoslavija, a on je bio Titov privatni astrolog i savjetnik, jel tako? On je rekao da je Jugoslavija, datum Jugoslavije 31. zamisli januar i 1948. bila sam, wow, kako to, kad gledamo Jugoslaviju, gledamo 29. novembar 43. I onda sad, znači neki ljudi znaju više, ja verujem Krstiću da je on to rekao tačan podatak i tako dalje, a da je naš predsjednik u ono vreme Jugoslavije imao astrologa, to se ne čudim, zato što ima astrologa, to ću tu temu da vratim i o Reganu i tako, i ko je radio astrologiju, srela sam ljude koji su radili Nancy Reaganu, da se vratim na Milju do kraja. Milja je sebi dala ime Regulus, bila je Milja Vujanović i čak je i glumila i bila odlična glumica i dala je Regulus. Ona je stavila sebi prezime fiksne zvezde koje se nalazi na 29. stepenu lava, ona je zadnji dan lava i tako dalje i stavila je Regulus. E sada, astrolozi koji su se družili kasnije sa Miljom, a ja sam jedan od astrologa koje poznaje jako puno astrologije sveta i ovdje kod nas. I stalno sam u kontaktu sa astrolozima i pratim ko kako radi, ko kako gledamo. Uvek želim da naučim još nešto, pa se razmenjujem sa isto astrolozima koji su početnici i podržavam. I hoću da kažem, taj datum, 20, odnosno taj stepen zodijaka, tu je fiksna royalty zvezda koja stoje 300 godina. I ona je sebi dala Regulus i to je jako nju, onda sam shvatila, razumela sam, pošto sam počela da izučavam i te fiksne zvezde koje jako puno odlučuju sudbini ljudi i tako dalje. Ona je došla u ovaj život sa velikim karmičkim znanjem iz ezoterije i bavljenjem tih nekih tajnih nauka i tako dalje. Tako da je njoj ta hiromantija izašla, što kaže, lagano i lepo. Ali taj Regulus, ta planeta Regulus koja je jako zahtevna,
traži da čovek ostane na dobrom putu, da ne skrene, da ne zloupotrebi to veliko, da kažem ezoterično, neću da kažem magije, mislim, mogu da kažem i magijsko znanje, ali da kažem ezoterično znanje. I kolege koji su se sretali sa Miljom rekli su: nemoj da veštajčariš, to će te, Regulus će te koštati života. E, znamo kako je Milja završila. Isto znamo da je Milja rekla: doći će neka žena, stranka i tako moćna žena, Jul partija se onda stvorila, verovatno je radila i za njih i tako dalje. I kako je njen kraj bio? Tužan i strašan kraj. Ja sam imala prijatelje... Inače, ona je predvidela svoju smrt, je li tako? Pa morala je da zna, upozorili su je kolege. Kolege su je upozorili, jer sad ću da kažem, to je jako, došlo je sa velikim magijskim, ezoteričnim znanjem. Ne sme znanje da se upotrebi. Mora čovjek da ostane čisti na tom velikom znanju. Znači, njoj je rečeno: nemoj da veštičariš, jer ćeš to, da će te zvezda oboriti. Isto koliko ta zvezda ume da podigne, jer je u znaku lava, izuzetno tako ume i da kazni. Milja nam je primjer da je se to njoj desilo i nije slušala savete kolega. I šta da kažem? A u kom smislu je veštičarila? Sad ću da kažem, moram da kažem ono što ja znam, ono što ne znam, ne mogu da pričam. U vreme bombardovanja Milja je bila sa nekim ezoteričima u grupi gde su radili protiv bombardovanja, razumeš? To su neki čuveni naši slikari, ovo je prava informacija, i radila je kolektivno zaustavljanje aviona, bombardovanja i tako dalje. Razumeš šta hoću da kažem? Tako da se uključila u taj tim da nešto doprinesi odbrani naše zemlje i zloupotrebila. Ja ne znam njen privatan život, da ne bi mogla dalje da pričam, i ne mogu da pričam kad je neko rekao, ali ovo je, to je Milić od Mačve, naš slikar čuven, i još je bilo to u grupi. Znači, ona je svoje magijsko znanje upotrebila da oni kolektivno utiču na da se zaustavi bombardovanje i šta da ti kažem ostalo. Mislim, ovo to što ja znam, mogu da povežem da je zloupotrebila to veliko, da skidaju avione, da i šta ja znam šta već, mislim da ga je zloupotrebila. Ja sam s njom bila u kontaktu, jer sam imala tako mlade te neke moje i prijateljice koji su volele astrologiju, pa sam ih i učila i tako dalje. Molili su me da nabavim knjigu, ona je pisala knjigu Mile Dupar i Milja. Ja sam je pozvala telefonom, ona je mene zapamtila, da, i razgovarali smo dok je bila u kolicima, i onda je rekla: Goca Bik, mi se prepoznajemo po znaku i tako dalje. Kaže: hitno mi šalje, šaljamo ti pare, tvoju knjigu, moji ovi prijatelji koji su učili astrologiju žele da dobiju Mila Dupor i nju, jel? I tako dalje. Znači, poznala me i mislim, bilo mi lepo kad je rekla, ipak sam, što kaže ono, sreli smo se, ko zna koliko je ona imala klijenta, zapamtila je. Tako da, sad ću da kažem, preći ću odmah da ne zaboravim, važno je i naš Trump, naš, da kažemo, Trump, jel? Je, isto ima ascident na Regulusu, na vrlo, kako bih rekla, planeti, toj royalty, fiksnoj zvezdi koja može da ga podigne, a može da ga spusti. Eto, to je sad, neću da govorim o Trumpovom horoskopu, ali ću, kaži, izvoli. Da, oprosti, Goco, poslije ću zaboraviti. Vratit ćemo se na Trumpa, samo, znaš šta bi rekli ljudi, što tiče bombardovanja? Pa zašto da ne radi protiv bombardovanja? Pa ovi nas gađaju bombama, uništavaju nam građevine, ubijaju nam ljude. Kako je to veštičarenje kada radi za dobrobit nas? A ja samo znam da je učestvovala. To će reći ljudi, da. Ali to je opet volja moja. Ja? Pa u tom smislu možda veštičarenje, ne podležem volje božanskoj, šta se dešava oko mene, nego hoću ja da ispunim svoju volju i da uništim koga ja hoću. Da li to, u tom smislu ili... Ne znam, evo ja kako sudim, razumeš, ne valja nikog ubijati, ja sam protiv toga, i ne valja da nikog gine, i ne valja, i svaki život je najvažniji i tako dalje. Ja sam rekla iz mog načina posmatranja, gledanja, ja ne znam dalje šta je ona u svom privatnom životu i ne smijem da pričam ono što ne znam, ali sam, eto, oni su kao grupa radili, tu je bila i Milja. Eto, u tom smislu, znači, ta kolektivna moć, taj egregor i tako dalje, ima snagu, to svi znamo.
Tako da, ja jesam, takni me, gotov si, ne čačkaj, platit ćeš. Ne, kad mi dođeš na crtu, ima da vidiš koliko te košta, jesam za to, jesam za to. I onda sam posle naišla, taj moj put, Božu Popovića, jedan prijatelj rekao, ima jedan agencija Sirius, opet Sirius, jel, njegovo je sunce na 13 stepeni, jel, opet fiksna zvezda, otac sunca, sunce pa otac sunca. Našla sam Božu Popovića, zvala telefonom i zakazala da odem da mi tumači natalnu kartu. I kako je bila onda velika inflacija, ja sam permutovala broj žiro računa preko SDK i zovem ga, kaže, nisu stigle pare. O, kako nisu, proverim, ja sam pogrešila i odem kod Bože Popovića, koji je već baratao sa astrologijom i tako dalje. I ponesem mu puno stvari za hranu, bila inflacija da ne bude da izgubio na novcu. I tu poznam Božu, s kim sam jako veliki prijatelj, Boža Popović. I onda sam sa njim se susrela sa tumačenjem, gledanjem, knjigama i tako dalje. Moram da kažem da uopšte nije bilo literature u to vreme. Da smo mi mogli da nešto o tome govorimo, baš posle posete Milje svratim u Pingvin, Radio Pingvin, i bila sam često gost, kaže, ajde, imaš sad vremena emisiju, zovi Milju. Kažem, neću Milju, nisam bio, što mi nije rekla, o Uranu, zvaću Božu Popovića. I Božo Popović, hop, cup, on njegova Siriusova, radio čovjek za novac. I pozovem, napravimo strašno dobru emisiju, posle mi izgradio što mi je dao prostor, ja sam rekla, pa mi nemamo nikakvu literaturu. Moramo iz knjiga da učimo, nemamo, naš sistem nije davao to neko ezoterično znanje u to vreme i tako dalje. Tako da sam srela Božu Popovića u potrazi za drugim astrolozima, gore srela sam se potpuno slučajno sa Goranom Milekićem, pa sam i njega upoznala, koga obožavam, poštujem i volim. To je poseban jedan čovek, kako bi rekla, evo njegova knjižica ovde kod mene, astropsihologija, psihologija aspekata koja je mnogo važna, i evo njegovi lep rukopis kod mene, i još mi neke knjige, ova mi je knjiga isto jedna najvažnija, astropsihologija aspekata. I onda sam se srela sa Milekićem, i kako on crta, već on jedna škorpija, teška škorpijetina, meni to čak i godi, do toliko je surovi, iskren i direktan, s njim sam se upoznala i radili smo i pričali smo. Ja se sećam da je ono vreme on rekao da će biti strašan haos za svako ko može treba da ode odavde. E sad, Milekić, svi ga znaju, ja sam pratila astrologiju kad sam bila u Americi, konferencije balkanske. Ja znam ko je na konferencijama, koji su predavači, koje su knjige. To je ovako jedna moja velika ljubav i tako dalje. Onda sam čula da je na konferenciji, što mislim da je dobro. Predavač je bio iz Slovenije, žena je bila i pričala recimo o karmi, o karmičkom čvoru, i ona je pogrešno učila ljude. I on je rekao, šta pričaš bre, to je neistina, budala jedna. Svi su ga kritikovali što je tako brutalno i takim rečima, ali je odličan po meni zaustavio da ljudi uče pogrešno. Prema tome, Milekić je se posle razboleo rak debelog creva, slučajno sam bila na VMA, dali su mi beli mantil, privatno sam išla i odnela mu ovako malu bombonjericu srce sa onim slatkim čerim bombonicama, nisam imala para više. Kad sam se pojavila sobu, kaže, šta ćeš breti ovde? Imao je već rak debelog creva i on je to znao, škorpije, to su im slabe tačke i tako dalje. Tako da sam jako puno upoznala astrologa, čak i Jovanu Lučić-Gajić sam srela, ona je bila kod mene, ja sam radila u Telekomu na telefonskim reklamacijama i došla Jovana i ja kažem, alo, jesi ti neka lavica? Kaže, kako znaš? I povela me u stranu. I onda smo pričali, kolege su me zamenili, pričali puno da bi ona posle mene našla u Americi. Kaže, sećaš se bre kad sam te sklonila sa strane, pričali smo o astrologiji. Isto sam bila gost na njenoj školici, koja je slatka, lepa, ima puno pratioca, lepo to radi, voli astrologiju i tako dalje. I evo, hoću da kažem, počela je astrologija da dobija na značaju, baš ono kad je bilo nama najteže u stvari. Kad je bilo najteže, ljudi su počeli da uče te tajne nauke, znanja i, kako bih rekla, da se interesuju o sebi, prvo o sebi, svako ko radi astrologiju mora da apsolvira sebe, pa onda druge. Tako da, toliko ovim našim astrolozima ovde.
I otišla sam za Ameriku i prva stvar koju sam otišla na Ameriku tražila sam američke astrologe. Zbog knjiga, zbog učenja, zbog škole i tako dalje. I otišla sam i prvi astrolog, jedan Amerikanac, gde sam ga našla, više se i ne sjećam kako, pozvao me kući. Ja sam uvek vodim moje drugarice koje su zainteresovane za astrologiju i uopšte za kontakt sa ljudima i Amerikancima. On se spremio, seli se, kaže, što se ti seliš? Pa kaže, znaš šta, država Illinois je potpisala da se iz vazduha vrše opiti u odnosu na ljude. A to je ovaj Ken Tracy i tako dalje. I onda se rekla, a bre, koja dobra država, gde ideš? Pa samo mi je nekoliko A država u koje Americi godine je rekla. to bilo? Ja sam 99. odmah skočila da tražim svoje astrologe. 99. I kaže, država je potpisala i dozvolila da se vrše opiti u odnosu na ljude, pa u Illinoisu, na njihovo psihološko stanje. I ja sam gledala te tragove i spuštanje, zaista su ljudi zombirovi, razmišljaju, nose silne kutije hrane, već njihovi marketi idu, mozak im spava. Ja sam gledala, ja kažem, ovi ljudi su stvarno zombi. Vidiš da, razumeš, nisu svoji i tako dalje. Tako da kod nas je to krenulo 2006. Jel tako, to zaprašivanje je dozvoljeno da se iz aviona bacaju i tako dalje. Jel? Sunce će da nas upropasti pa ćemo da planeta ode i tako dalje. Sada ne idem u drugu. Onda sam pronašla, Friend of Astrology ima 80 godina. To je udruženje mnogo dobro, astrološko. 80 godina ima svoj rad, ima svoju školu i ono što je jako lepo, svakog petka imamo predavanja u Healing centru. Ja sam bila predavač, gost predavač, vole one strane astrologe, vole astrologe iz Evrope i tako dalje. Ja sam to iz srca održala predavanje i tako dalje. Na kraju sam dobila ček. Ju, platili su mi. Nema u Americi ništa, ništa džabe. Tako da sam ja nastavila sa tim pred astrologiju, ušla sam u svetsku konferenciju ISAR, to je međunarodna konferencija gde su se astrolozi sveta 3 dana družili i tako dalje. Upoznala sam, kako da kažem, meni je lako da dođem do ljudi koji su na vrh znanja, jel? Znanje je jako važno i koji se bave ozbiljnom astrologijom, tako da sam ja na jednoj od konferencija dovela i televiziju i pošto sam ja novinar i volim da postavljam pitanja, stavila sam ih ispred sebe i počela sam da reklamiram astrologiju u Čikagu, jer Čikago je vrlo konzervativna sredina. To je radna sredina, to je grad novca, grad jevreja, predivan grad, arhitektonski najbolje urađen grad u svetu, obožavam ga. Posle Beograda zaista Čikago mi je mnogo lep. Tako da sam ja imala prilike da u sred Amerike, kako da kažem, i američke astrologe vodim za sobom, u kom smislu, organizovala sam druženja u našem klubu Sveti Sava koji su ga sad prodali. Pozvala sam američke astrologe, nisam znala ni jednog astrologa više iz Srbije, pa da napravimo zajedničko predavanje i približavanje astrologije narodu koji je izuzetno radno, sredina, novac. I onda sam imala sreću, zaista, da organizujem, dobila sam, nisu mi naplatili, obično naplaćuju, dobila sam divnu salu, naš klub Sveti Sava je bio božanstven, pa sam pozvala ljude naše mlade, dobre, koji su na Northwestern University studiraju muziku, Olga Bojović i Kristijan Čivljak. Oni su svirali, krenulo je druženje astrologije i kako astrologija radi, taj entertaining, znaš, upoznavanje. I imali smo fenomenalne goste. I onda je krenulo sa našim duhovnim pesmama Olga i Čivlja, koji su, mislim, oduševili. Amerikanci su mi ovako pokazivali. I tako dalje. Stavili smo Bin, stavili smo planete kako deluju. Onda smo tumačili. Kristin mi je jako puno pomogla. Ona je predsednik tog udruženja. I onda smo govorili kako ide raspored planeta, kretanje planeta i kako dejstvuju na nas ovde. Posle toga, pošto sam ja jedan bik, podznak Vaga, dupla Venera, znala sam da mora veče da bude lepo, pa sam dobila, imala sam sreće, City Fresh Market, naša radnja bogata, izuzetno dobila sam sponzorstvo hrane, fantazija, velike plejte sa voćem, povrćem, kolačima, suhomesnatim i stavila sam švedski sto
I na kraju sam pozvala moju prijateljicu Liz Medville Grasse, koja je najbolja bela blues pevačica, inače moj kućni prijatelj, i završila je sa Banetom Đorđević, naš najbolji piano majstor u Chicagu još uvek, i završili smo sa Summertime, mislim, fantastično. Prilazili su mi ljudi koji su jako bogati, naši, uspešni, dajte ovakih večeri još više. Jedini cilj mi je bilo da pokažem kako astrologija radi, šta je astrologija kao nauka, izučavanje, i kako bih rekla da je to nešto što zaista postoji i što mi gledamo raspored planeta, kretanje planeta, i prema tome se i upoznajemo. Tako da na konferenciji svetskoj na Isaru, bili su i naši iz Beograda, ovoliko mi je srce bilo veliko, krenula je Kepler škola na Novom Beogradu, Aleksandar Imširagić je osnovao, i bili su gosti, i već su ostali da budu aktivni i tako dalje, i onda bila je Branka Stamenković, koja je radila horarnu astrologiju, svi koji se bave znaju John Frolley, s kime sam ja isto napravila intervju u Americi, posmatrala sam, snimala sam predavanje, ali ja uvek snimam i onda slušam ponovo. Ne možeš ti to zapisati sve i tako dalje. I bilo mi je puno srce, čak su i ovi Amerikanci. Predsednik Isara je bio Raymond Merriman. On je dupli, da kažem, dupli jarac, on radi financial. On je bio 8 godina predsednik međunarodne konferencije u svetu, i ono što je njegova specijalizacija je finansijski deo, i radi stock market, znači ko ulaže pare na stock market, on daje savjet, 2000 mu je konsultacija. I tako sam upoznala gomilu, čak i Raymond Merriman bio na jedno naše druženje na kraju godine, svi astrolozi, članovi i ljubitelji astrologije, imamo Anu Eldinar u hotelu, držao nam je predavanje davno, 2002. treće, i govorio je o ovom svetu u kome se sad nalazimo, kolaps i tako dalje, bio je, držao je opet iz oblasti financija. Ja sam sela s njim, napravila intervju, i rekao je Balkan je najveće područje gde se astrologija uči, najveća škola astrologije na Balkanu, ljudi su jako zainteresovani, vrlo ozbiljno uče, i meni je to bilo posebno drago. On je govorio onda, možeš misliti onda, govorio je kako je kako će ekonomski kolaps da bude u kome se nalazimo, da Social Security koji isplaćuje penziju neće imati pare za penziju. Nas 9 sedimo u krugu astrologa ovde, i onda wow, Amerikanci, kako ćemo mi ako nam uzmu penzije? To je bilo 2002. treće i tako dalje. Ja sedim, kažem, kako ćete vi? Pa vi ste bombardovali moju zemlju. Ja sam došla ovde da pomognem svojim najbližima i familiji. Došla sam nešto da uradim ako mogu da se snađem, da im pomognem. Vi ste bombardovali nas, a ja sam došla kod vas da vidim da li mogu još nešto u svetu da uradim. I napred, o, kaže, ti si hrabra. Onda mi je Barbara Weiss, fantastična jevrejka, jedna isto astrolog, kaže, ah, Gordana je spiritualni astrolog i tako dalje. Tako da te priče o ovom kolapsu se pričaju davno u krugu tih naših astrologa i oni koji to poznaju, o ovom kolapsu u kome se nalazimo, znamo svi sad, da ne idem temu na drugu stranu. I na konferencijama sam jako bila obradovana, i ja volim sve koji se bave astrologijom, to mi je onako srce veliko i tako dalje. Gledala sam knjige, ono što nije bilo kod nas. Posle je Imširagić jako puno knjiga i prevodio, počele su knjige da se i kod nas prodaju, i u zagledavanju knjiga i autora uvek pogledam malkicu i sadržaj i sve. Priđe mi jedan astrolog Amerikanac, William Buchan, on je profesor matematike u penziji, izgleda ko Buda, jedan dobro čudan čovek, i mi počnemo da pričamo, i kaže, odakle si, iz Srbije? Kaže, jel ti znaš Stojanovića, Nikolu Stojanovića, astrologa? Ja kažem, kako ne znam? Kaže, ima fantastičan sajt, vi ga Amerikanci jako puno pratimo, piše na engleskom i jako napada Ameriku i tako dalje. Nikola Stojanović je skoro umro, jako mi je žao. I tako ja nađem Nikolu Stojanovića, kažem, raspitaju se za tvoju knjigu Stepeni Zodijaka. I ja kažem, imaš sutra iznenađenje, došla sam i ja sam već tu knjigu imala. Sve knjige prve su u mojim rukama kad je astrologija u pitanju. I poklonila, on kaže meni, hajmo lepo da prevedemo, da štampamo knjigu, da pošaljemo na sve kontinente. Njegov Stepeni Zodijaka je knjiga, zaslužuje pažnju. I tako sam zvala Nikolu Stojanovića telefonom,
i on hoću, neću, pa ne znam da li ću moći da pratim kako se prodaje knjiga. Mi smo teli i da štampamo, i da storiđujemo, i da reklamiramo, i da ekspedujemo knjigu i tako dalje. Nikola je riba, podznak devica i tako dalje, 57. godište, nije bio odlučan da mu to uradimo ovako etvans, razumeš, da knjiga ode u svet. I jednostavno posle sam videla da se njegove knjige fotokopiraju i da njegovo znanje egzistira. Vidim da mnogi astrolozi se vezuju za stepene zodijaka, upravo knjigu koju je on. Tako da sam ja Nikoli Stojanoviću dala puno informacije sa konferencijama, mnogo intervjua i rekla sam da imaš podršku Amerikanaca, prate te, gledaju kako radiš i tako dalje. Znači, njega sam srela kad sam bila u gostima, naravno išla sam lično da se sretnem sa njim i glavno koje god astrolog, evo i mene. Čisto malo da pomogne u jednom drugom. Pazite šta rade Amerikanci astrolozi. Oni svoju natalnu kartu drže u novčaniku. Jer mi kad se sretnemo, mi otvaramo kartu i šta ti možeš meni, šta mogu ja tebi, razumeš? Menjamo znanje, iskustva, sagledavanje i tako dalje. Jer ta natalna karta je zaista fenomenalna. Ja isto kad sam počela da crtam taj krug i da vidim planete, ja sam već imala kompletnu sliku o osobi s kojom ću da radim. I mnogo mi je žao bilo što nisam nekakav slikar pa da nacrtam to, ovaj, jedan životni put, jedan život. E pa kaže, ne možeš da imaš sve talente i tako dalje. Tako da je to jako čarobno kad se radi ručno. Vi dobijate jako puno informacija u cugu i znate s kime ćete da radite normalno ako ste dobar i psihologa. Ja sam tu izgleda najjača. Mislim, taka mi je struktura ličnosti, bez psihologije ne možemo tehnički da pričamo. I tehničko neko znanje mora čovjek da uđe u psihologiju aspekta. El, zašto? Natalna karta, svaki taj datum rođenja i tako dalje, ima dobar i loš aspekt. Ima te tranzite, ima periode kad bude loše i dobre, pa onda ti kad imaš klijenta tu, možeš da ga uputiš i da mu kažeš, e sad ovde stani, čekaj, ali idi na drugu stranu, u drugom stranu su izlazi, tu se događaju stvari. I u mom radu u Americi i tako dalje, bilo je baš interesantnih događaja, muž i žena dođu, muž pita samo za posao, a žena pita za sve u stvari, ja se raspričam ono što sve treba da im kažem. Žena mi se javlja, posle izvesnog vremena, gospođo, muž vas nije čuo, ja sam poslušala sve, bilo kako ste kazali. Znači, to ne ide sada, ali ide na drugo mesto. Na drugo mesto se događaju stvari, znači, to je jednostavno, univerzum nam donosi, što kaže, promene, sam znaš kako je veliko ubrzanje, kako se brzo sve događa. Tako da, kosmos i mi smo povezani jako jednostavno. Ja kao dete, sad zašto sam ušla, rekla sam, ja nešto pomislim, to se dogodi. Ja kažem, ko mi čita misle, ne smijem da kažem. Razumeš, ili radim nešto i budem ljuta. Ju, i sečem se, kažem, ko je ovo sad rekao, nemoj da budeš ljuta. Davno sam osetila tu energiju kosmosa, da kažem, kosmos, univerzum i tako dalje, i mi smo povezani zaista. Tako da, izuzetno kao dete, ono što me interesovalo, ja sam posmatrala ljude, a najviše su me interesovali odnosi između ljudi. I bila sam veliki čutolog, za razliku od sada ne zatvaram usta. Bila sam vrlo ozbiljna, bila sam neka stara duša i posmatrala sam i gledala sam stvari. A samo da ti kažem, profo, iz mog ličnog iskustva, to verovatno i drugi imaju i tako dalje. Mislim, ja toliko imam da ti kažem priča koje su ono fascinantne, vezane kako energija radi i koliko ono se stvari događaju upravo uplivom energije. Ja sam prvo i moj posao zaposlila sam se u međunarodnoj centrali. To je Metakonta, bilo Ericsson centrala stara, nije bilo Ivanjice, satelitske, radili smo staru Jugoslaviju, sve išlo preko nas. Pošto sam ja englesko područje, često sam sedela tu, pa da sam menjala i francusko, ali imam 6 telefonistkinja u Njujorku. Ja pozovem i kažem, želim taj broj, obično je na račun Amerike, jer su oni uvek imali više para i tako dalje. Usput se ispričam sa ovom koleginicom i tako dalje. I kaže, ja očekaj da mu odnesem telefon, nije bilo mobilnih. Kaže, na plaži. Ja, kažem, što bi ja, ola sam Floridi na plaži. Sve mi se desilo. Iskreno da ti kažem, sve se to dogodilo. Znači, onako moje želje izgovorene, onako otvoreno kao univerzumu se ostvarile.
dugo sam u onoj krizi koju smo svi preživjeli ovamo od 90. nazad. Na jezeru stojim, Nadice Galni, sunčan sa avion i ja što ne mogu da uletim u avion. Pa gde god ide samo da letim, volim avion. Ja sam posle toga svake godine preletala kontinente i letela. Znači, iskorišćene, izgovorene reči, izgovorena energija ide gore, pa nam se vraća to po meni. Veruj, koliko puta sam bila u nekoj teškoj situaciji, ju sama sam u belom svetu, zapalim sveću, više nisam sama. Znači, Bog, duša, univerzum, kosmos i apsolutno smo deo toga. Ja sam jedna od onih koji zagovara da je Bog gore i da je, kako bih rekla, univerzalna sila za sve ljude, rase i boje i za sve religije jedan. I apsolutno smo povezani, ja to koliko puta u mom srcu prepoznam i kažem izgovorene reči i želje, apsolutno se dogode. Tako da ta neka energija koju mi posjedujemo i apsolutno radi. Pogotovo reč. Kažem, meni su rekli da pazim koju reč govori. Sreća moja, te sam pozitivno okrenuta ka duši i ka univerzumu, jako volim ljude i tako dalje. Rekli su, pazi šta pričaš. Zabranili su mi da budem ljuta ili da govorim nešto što ne bi bilo dobro i tako dalje. Znači, i reči i misli su deo univerzuma i mi smo povezani, zaista smo povezani sa kosmosom na jedan najbolji način. A ono što se ljudi često religija, pa astrologija i tako dalje, pa onda nije im jasno, pa vrlo često umeju da kritikuju astrologiju, ako ti kažem da naš patrijarh Porfirije zna astrologiju, iz čiste ruke ti prve kažem zna. Znači i oni u crkvi su uvek gledali zvezde, išli su prema zvezdu istog zapad, pratili su i tako dalje, uvek je nebo bilo iznad nas i nebo nam šalje, kako bih rekla, situacije u kojoj se nalazimo i mnogo je dobro da znamo da taj etar koga su izbacili 39. godine u Kaliforniji, jel, iz Mendeljeve skale, upravo da bi osiromašili našu fiziku i naše nauke, etar je vrlo značajan. Ja sam se bavila s tim izuzetno puno, knjige i tako dalje, i uticaj kosmosa na nas pojedinačno. Isto sam tako, s obzirom da sam radila sa ljudima, posmatrala kolektivna raspoloženja ljudi u odnosu na kretanju meseca. Donosim potpis da je to potpuno tačno. Tačno da evo, danas je mesec u lavu i lepa energija, jeste da je to sunčan znak, jeste danas crveno slovo i dan sunca i tako dalje. Vrlo je bitno i dani, jedan dan, sunce, kiša i tako dalje, odlučuju. Ta kosmična kretanja utiču na nas, mi jesmo deo kosmosa. Tako da, kako bih rekla, na toj svetskim konferencijima srela sam, mene interesuje vedska astrologija, mislila sam da ću da učim, pa sam odustala. Srela sam se s ljudima na konferenciji i radili su mi vedsku astrologiju. I ono što je bitno da kažem za sve koje se bave numerologijom, astrologijom, vedskom astrologijom, svako znanje koje je pravo znanje je uvek isto. Bez razlike da li dolaziš kroz vedsku, da li dolaziš kroz zapadnu koja je vezana za materijalni svet ili radiš debelo numerologiju, odgovori su tačni. Tako da srela sam Kamilu Sutton, radila sam i s njom intervju za televiziju i tako dalje i pitala sam je ko je kod njih guru, ona je žena iz Indije i tako dalje. Pa kaže, guru se ostavlja u porodici. Guru je znanje koje mi ostavljamo našoj deci. Videla sam divan intervju sa doktorkom stomatologije Boska, jel da? Gde isto govori o svoje baki i tako dalje. Mi smo zaista zaboravili mnogo znanja i meni je žao. Moja baka je bila čarobnjak jedan, osim što je bila intelektualka žena koja je imala knjige, nije imala policu od plafona na zidu bez polica do gore skroz, žena koja je do zadnjeg dana čitala i pratila i politiku, bila ekstremno žena srednjih sposobnosti i lečila je bajanjem, rečima bajelice. Eto, to je nešto što je tačno
i tako dalje, i mi smo trebali da zadržimo ta tajna znanja, ta velika učenja, ta ezoterična znanja, da reči leče. Reči, način obraćanja za klijenta, isto tako kroz molitvu. Molitva je jako, kad upuštiš neku molitvu, a taj njemu treba, da je zdravstveno ugrožen, imam veliko iskustvo sa tim, da je zdravlja u pitanju, ja uđem u molitvu, uđem, vizualiziram osobu i šaljem je, bukvalno šaljem je molitvu da ozdravi, osoba je ozdravila, bila jako kritična. I tako dalje. Tako da su to velika tajna znanja i to zaista postoji. Sad ću se vratiti samo kad sam otišla i zašto sam otišla u Ameriku. I to je priča, interesantna život. Moj život ima puno priča. Ja sam radila u Telekomu. Počeli su da nas kradu 99. dolazio sloba, neka rada lambada, neke torbe, para, iznose. Kako da ne vidimo, vidimo. Pa onda mi došao direktor Grk. Pa došao direktor Italijan, sve prodavali Telekom pomalo, pomalo. I dolaze stranke, viču nama lopovi, šta sam ja lopov, čoveče, radim samo, mislim, običan radnik. I tako dalje, i onda sam ovako odlučila da pokušam, pošto su mi tranziti išli u povoljnom smislu da bi mogla negde da ode malo pa da se vratim. I tako dalje, otišla sam da zatražim 6 mjeseci neplaćeno, ali sam svako jutro crkva Svetog Marka iza Takovske, uđem ispod kupola, gledam, nema naroda, nema nikoga, ja imam svoje priče sa Bogom. Ja želim nešto da uradim, nemam ni para, nemam, ne znam ni gde idem i kako ću da idem, otvori mi put i tako dalje. I te moje molitve, to moje pričanje sa Bogom, veruj mi da je bilo jako i ja stvarno. Kad sam se vratila i kad sam završila sve što sam trebala, otišla sam u crkvu Svetog Marka i rekla sam, hvala ti Bože što si mi dao mogućnost da odem, čak, bo, prof, ako ti kažem, nisam imala 50 evra maraka za vizu. Ja sam uzajmila sve te pare, odmah sam ušla da radim i tako dalje i sve sam vratila. Znači, molitva, izgovorene reči, obraćanjem Gospodu, univerzumu, čuje nas i vraća nam kad to ide ovako iz srca ovde. Tako da to govorim da ljudi to sigurno prepoznaju, mislim, i čitaju znakove na putu i tako dalje. Ja sam otišla, tražila sam papire kod moje prijateljice koja je bila neuropsihijatar, radila je u Borisa Kidrića. U isto vreme smo učili i astrologiju zajedno. Znači, astrologije nam je bilo samo tako i samo tako. Poslala mi je papire, sačekala me na aerodromu. Ona je umeđu vremenu promenila specijalizaciju, jako je volila da uči, išla je od ruke. I neurolog je postala u Americi. U stvari, mi smo nju lansirali pre nego što sam ja otišla. Rekla sam, sad meni treba pomoć. Šalji mi papire da dođem. I tako je i bilo. Ona pre nego što je otišla, mi smo napravili kompletno, smo uradili kako će i gde da prođe, kako će završiti stvari, upravo poznavajući astrologiju. Ja kad sam došla, sačekala me je na aerodromu i odvela me posle aerodroma 13-14 sati put sa presedanjem i ona kaže, vodim te na jedno lepo mesto, Borders knjižare, koje su pre par godina zatvorene, fantastične knjige i tako dalje, gde možda popiješ kapicu, možeš da slušaš CD disk koju ćeš pesmu da kupiš, fantastično, baš smo bili na Michiganu i ja odem u okultnu knjižaru i kupim $29 Roberta Henta s kojim sam pravila intervju, o tome ću pričati, tranzit. Ja, ovolika knjiga, ja prvu knjigu i prvo što sam kupila u Americi bila je astrologija. Znači, kako bih rekla, izgovorene reči, sve što ide iz srca, sve se vraća, tako da ovo je jedno moje iskustvo, svima želim da što više to rade, da im se stvari dogode. Recimo, kad smo bili na konferenciji, Robert Hand je on tap. Čak i Boža Popović, kakav je on, super je. Svi naši pljuju, daj, nije taj, nije taj, nije taj. I onda smo pogledali njegovu kartu, čovek je profesor srednjovekovne istorije, fantastičan je i tako dalje. I na konferenciji sam uradila intervju sa njim. Kad su videli ovi moji iz udruženja iz Illinoisa, wow, sedim sa Robertom Hendom, još televizija. Tako dalje. Ono što mene kao astrologa uvek interesuje, budućnost astrologije.
i oni koji se bave astrologijom i kad ćemo biti priznati kao zanimanje i kad će astrologija postati nauka. Mnogi kažu da je nauka, nije. Možda je to veština, to je talenat, to je mislim, znanje i tako dalje, ali nije priznata kao nauka, bit će 25. I onda ja, moja prva pitanja za budućnost kod Roberta Henda, rekla sam kako ćemo mi dokazati to naše veliko ezoterično znanje, jer to je sve nevidljivo, razumeš i tako dalje. On kaže, znaš kako, kad budemo uspeli sa našim posmatranjem ciklusa, šta se dešavalo kad je recimo Uran bio u tom znaku i gde su bile planete, pa za vreme dokle boravi Uran, šta se dešavalo, pa Pluton. Moramo da radimo statistiku. Statistikom ćemo dobiti da nas priznaju kao nauka. Lako je taj tranzit bio onda i sad se ponavlja da vidimo, normalno i teške planete nisu uvek iste, ali možemo da dokažemo da astrologija radi. Tako da je on meni prvi rekao što je istina. Moramo da dokažemo u to vreme kad je bila planeta u tom sazveždu, da li 12, da li 20, da li 8 godina, kako je to efektivalo, kako je bilo u odnosu na čovečanstvo. Vidim da su neki astrolozi počeli da rade o ciklusima. Antonija je jedna interesantna astrolog, prepametna žena, operska pevačica, počela je da radi cikluse, što je jako dobro. I još ona žena fenomenalna istoriju, pa kad kaže dešavalo se 39. i sada, onda je bilo to, dešava se sada, e sad kako ćemo mi tu istu energiju tih tranzita teških da kao čovečanstvo prebrodimo. Znači, treba vreme, trebamo da dokažemo da astrologija radi. Šta da vam kažem, ja sam u tom druženju, u druženju gde sam bila u Čikagu, srela sam i Loru Bredi, i Lora Bredi je astrolog, bila je dosta starija od mene, i tako dalje, zakazala sam s njom da napravim intervju i odem kod nje, ona velika Buberg zgrada na Michigan i tako dalje, i napravim intervju, i kad sam ušla u njen prostor, to su slike svih najpoznatijih, pa i ostalo Reagan i Nancy Reagan radile. Znači, ona je jedna od astrologa koji ima Ronald i Nancy Reagan i tako dalje. I znamo da je Amerika išla uzbrdo, izbrdo, uzbrdo sve do Reagana, a posle ide nizbrdo, nizbrdo i tako dalje. Tako da ti najveći, evo rekla sam i za Mileta Dupora i Josipa Broza, evo sad govorim za Reagana i tako dalje, srela sam na personalne astrologe koji su pomagali da govore u kom pravcu i kako treba voditi, ili ipak on vodi imperiju, jel tako, Amerika je bila imperija, zašto je bila imperija? Pa bila je imperija zato što je ona porobila ceo svet sa svojim NATO bazama, razumeš? I ta njihova finansijska moć i uspeh i tako dalje davno već propada, znaš. Tako da oni svi imaju te savjetnike, za Putina isto znam. I bila sam u jako dobrom odnosu i sad sam samo sam trenutno malo više ovdje, jer mi više prija nego u Americi. U Americi ništa nije dobro. I sveštenik mi je rekao da Putin ima svoje vidovnjake, čarobnjake koje drži podzemno, koje ga vode, koje ga prate i koje mu govore kad, šta i kako, čuvaju živu glavu, jer uvek kad si na vrhu ti si, i kako bih rekao, ti si izložen, a ja sam sebi dozvolila da Trumpu dam savjet. Znaš, zašto sam rekla, zašto sam imala, ovako mi je tu negdje skakalo i htela sam, gledao im šta sad ova baba hoće da piše Trumpu, međutim ja sam to i uradila. I a pošto smo njegovu kartu pratili na konferencijama, ta egzaktno je tačna, i Amerikanci i mi, i ja Trumpovu kartu znam potpuno na pamet, kao što znam i kartu Amerike, jer sam i njihov citizen, tamo 17 godina živjela i radila, i hoću da kažem, tako mi tu igra, hoću da mu dam upozorenje. I jel mogu sad da pričam malo o Trumpu? Naravno, interesantno. Da, otišla sam na drugi kolosek, vratit će pa se. Jel on video tvoje tumačenje njegove karte? Ja sam poslala, u Vašingtonu ima 50 ljudi. 50 ljudi koji brinu na takav način kako sam ja htela. To je otišlo direktno u Vašington njemu. I još je bio na sceni i tako dalje. I ja sam mu dala jedno, ja kažem, ja znam da vi imate savjetnike i vrhunske astrologe, ali moram da vam kažem, možda vam nisu kazali, ali nije loše ako kaže dva puta. Ja sam Trumpu ovako rekla, vaš život je u opasnosti. Ako
skrenete sa puta. A vaš put kako ste se pojavili, to je bilo da vrati ekonomiju zemlje, da vrati dug Kini, da oporavi svoj proizvod, kako je rekao, najzad američki brend. Ja dok sam bila, sve je išlo iz Amerike, sve se radi tamo u Vijetnamu, Tajvanu, u Meksiku, sve je otišlo napolje. On je pokušao i dosta je uspeo da vrati, bio je srećan. Jer Trump ima Merkur, Trump ima Merkura i Veneru u raku, on jeste zaista patriota. I Trump ima divan aspekt Sunca i Jupitera, o tome ću malo kasnije. I on jeste patriotski prema svom narodu, Trump nije ni jedan rat započeo, to svi znamo, jel tako? I tako dalje. I onda sam mu rekla, vi ćete ostati, imat ćete, vi ste izašli na gore, jel on preduzetnik čovek, biznis čovek i tako dalje, odjedan put se pojavio na sceni, uopšte nije školovani političar i tako dalje. Ostaćete i, na tronu tome dok god bude govorili za narod. Kako on kaže, America first, za narod, za podizanje ekonomije, za podizanje standarda, bilo je više zaposlenih kad je on bio i tako dalje. Rekla sam, imate opasnost da dobijete metak u telo ako skrenete sa tog puta. Ako skrenete sa tog puta, apsolutno ste meta. I tako dalje. To sam onako iz najbolje navere čoveku rekla. Došlo je do njegovih tih 50 u Vašingtonu i tako dalje. Ja znam da se verovatno i on čuva, malo pa su neki, kako bi rekla, neke situacije pokušavaju da ga nešto optuže, impeachment i tako, to nema šanse. S druge strane, mora da kažem, Jupiter ide ponovo u znak blizanca, on je blizanac pod znak lav. Ide i njemu je tu severni čvor, on kako se pojavio, severni čvor je blizu Sunca i Urana. On je stvarno drugačiji, unikatan, drugačiji, kao i za mene, kažu da sam unikatni astrolog, drugačiji i tako dalje. Tako da njegov karmički zadatak je da se pojavio, je sad Jupiter će verovatno da mu posigurno, evo on nema ni jedan reli više tamo, 50-60% su već za njega. Vidjet ćemo o tom, potom to ćemo priču malo kasnije, da ne raširim priču. Mnogo mi je žao što je Đinđić otišao tako. Ili ja da sam bila, ja sam bila u Americi. Ja isto znam Đinđićevu kartu, on je lav, poznak Škorpija, Mars mu je na ascendentu. On je morao da zna da će dobiti metak u telo. Mars u Škorpiju u prvom polju dobio je metak u telo. Ja sam čak i rekla nekim koji su pokušavali da dođu do njega, nisu. Ja da sam bila tu, ja bih ga uvatila za ruku, hoćeš da bude živ ili mrtav. Ja sam dovoljno hrabra da kažem istinu u očima i kao što znamo, naš Đinđić je dobio metak u telo i kaže da nije ga interesovala astrologija, ja kad bi se pojavila imala bi što da mu kažem. Ne astrološki, nego čisto ljudski, da spasemo jedan život. I šta da ti kažem, interesantno je. Interesantno biti u društvu, kako da ti kažem, astrologa, a kad sam došla, meni se vrata otvaraju zato što volim astrologiju, radim iz srca i meni su vrata otvorena, pa tako sam imala prilike u Americi da se sretnem sa braćom Brašovan, aca je već umro. Doktor Srba Brašovan bio je neki dan gost kod Inzana, on ga pominje, ja sam se lično s njima družila. Družila sam se božanstveno, oni su voljeli moju astrologiju, naročito sa acom sam se po pitanju ezoterije družila. Knjige Rudolf Steiner, ja sam uzimala, čitala i vraćala. Velika ezoterična znanja, to su naši patrioti koji, eto, Srba Brašovan se pojavio ovde, on je bio moj privatni doktor, ginekolog, gde nije teo da naplati, nego kaže dođi zadnja, vodim te na lepo mesto, pa me odvede u greenhouse i onda nas dvoje sedimo, pričamo svem i svačemu. I tako dalje, izvanredan doktor, izvanredni ljudi. Vidim, neki naši lekari su bili gosti i upoznali su acu Brašovana, što mi je jako drago. To su ta naša imena u svetu, znaš. To su ti naši jaki ljudi, to su ti naši jaki patrioti. Moram da kažem, prof, sad ću dodam na drugu stranu pa ću se vratiti. Moram da kažem, u Čikagu dok sam ja bila, jel, vratila sam se ovde sad kad je bilo ovo čudo, došla sam, nisam htela više da putujem, da me maltretiraju. Jako, u Čikagu je bila 350.000 Srba. Možeš misliti, Čikagu je srpski grad.
bila sam najsrećnija, ja svako ko ode vodi Michigan na Avenju, šetamo i tako dalje. Bila sam najsrećnija kad je njihov Super Bowl. Idu samo naši roditelji sa dečicom i samo se čuje srpski jezik u Čikagu. Oni svi sede uz televizor, gledaju Super Bowl, Super Bowl, a mi smo Srbi bili na ulici. Hoću da kažem, ta velika naša patriotska snaga, je, da li je to 3-4 miliona, ja ne znam koliko nas ima u rasejanju, da su to mnogo jaki ljudi. To su ljudi koji su otišli, evo koja otišla sam, videla sam, naučila sam, vratila sam se i tako da je to ogromno iskustvo. Jako više prate situaciju ovde kod nas nego mi ovde koji smo, razumeš? I jako imamo tu snažnu dijasporu koja je uprta svim očima i dušom ovde kod nas. Meni je jako žao što naša trenutna vlada ili ona vlada pre toga to ne zarezuje, čak i Tadić kad je bio u konzulatu i tako dalje. Kaže, trebate nam. Ja mu prekinem, kažem, pa trebate i vi nama, prekinula sam. Kako vam treba? Ja hoću da dostavim nešto, šta se događa u dijaspori, kakva je dijaspora, da vas približim. Naše medije, kaže, to nas ne zainteresuje. On kaže meni, Tadić, pred svima u konzulatu, tu ja ne mogu ništa. Pazi, došao je drugi, Aleksandar Vučić, on je s medijama napravio sve. Razumeš šta hoću da ti kažem? Tako da ja sam pratila i tu političku scenu, pratila sam uvek šta se događa ovde, sad pratim šta se događa tamo i ovamo, interesuje me mundalna astrologija i sad, kako svi kažu, novi svetski poredak, ja često radim live-ove na mom Facebooku, kažem novi svetski, novi ljudski poredak. A juče smo imali da čujemo iz usta Putina, eto danas moj rođendan, 52. godište, malo ću i njemu pomenuti, i tako dalje. Iz njegovih usta je izašlo i rekao je da su Srbi jedan nepokorljiv narod, jedan hrabar narod, jedan tvrdorak, i tako dalje. I meni je žao što naša politika ne obraća pažnju na ljude koji su u rasejanju. Napravili su neko ministarstvo, bila sam u toku s tim, to nije ništa. Trebali jako puno da se okrenu ka situaciji našim ljudima koji su i školovani, obrazovani, jaki patrioti i tako dalje, da prizove tu silu ovde, veruj mi da je jača sila nego što smo se mi ovde umorili od 90. i tako dalje. Svi smo zajedno, jel? Svi smo na jedno mesto. Naša politika ne vodi računa ni o ambasadorima. Kad je otišao ovaj Đurić, što skače Vučiću iza leđa, Bože me sačuvaj, mislim, unartikulisano, pa kad su kupili jako skupu novu ambasadu blizu Vašingtona i prodali su tamo i to misle da će tako doći do sveta. Neće. Mora da se zna diplomatska politika i mora da se zna kako se sa narodom priča. Zašto to kažem? Ja, kad sam otišla, naravno da nisam imala dokumente i papire, morala sam da čuvam decu. E sad, ja taka kaka sam brbljiva i kako ja razmišljam, svi mislim da treba da čuju, ja sam upala u zamku, oni meni ne razumeju što ja pričam. Naš način, naš mentalni sklop i naša genetika je potpuno drugačija od ljudi koji su u svetu. I onda sam ukapirala, ja posle mora da, šta je pisac cel da kaže, da objašnjavam, da me razumeju šta ja kažem. U tome je cela stvar i tako dalje. Tako da sam ja počela da čutim, da bi skapirala te bogate i Jevreje s kojim sam radila. O njima mogu poseban story da ti napišem, iskustva i tako dalje, da ti kažem i tako dalje, da bi ih skapirala u koji svet sam ušla. A može li ukratko, makar u Pa upala sam u sistem koji, ajde kažemo, sve funkcioniše. Pazi, 99. godina. Ja sam 99. preletala, pred bombardovanje sam došla tamo. Upala sam u sistem koji funkcioniše, gde ne možeš da ni napumpaš gumu na biciklu, da ne platiš kodar. Ušla sam u sistem gde se sve plaća, gde sve funkcioniše, gde je novac. Gde je novac jedina vrednost. Razumeš šta hoću da ti kažem? Novac je jedino ono što se oni kunu. Jedino im je ta snaga u novcu. Razumeš? I radila sam, mogu da ti kažem, s tim klincima, sa bogatim dedama. Dede su, ovi negde jurcaju mladi, i sedeli smo na bazenu, klince vodila, pričala sa gospodinom izuzetno bogatim, zašto, ja sam bilo vreme bombardovanja tamo, zašto se to kod vas dešava, nikom nije bilo jasno prvo.
Nije, nikom nije za... Kaže, vi ste jedan inteligentan, vi ste jedan jako inteligentan i jako interesantan narod, zašto vas bombarduju? Razumeš što hoću da kažem? Tako da sam ja imala u privatnom razgovoru, dok sam čuvala decu sa ljudima i tako dalje, svi su bili iznenađeni. Razumeš zašto se to nama događa? Isto tako, kad sam tražila posao, baš u vreme Slobe Miloševića, tražim posao, kaže, a Sloba Milošević, pa mi se keze. Razumeš, onda ja znam ko sam ja, šta mene tiče, šta je njihova užasno satanistička propaganda, Sloba Milošević, i toliko su nas pljuvali, toliko su nas satanizovali, profo, da ja tebi rečima ne mogu objasniti. Toliko je to bilo, mene to nije doticalo, ja znam ko sam, odakle dolazim, znam ko je moj narod i tako dalje. Toliko je bila velika propaganda da je to kao što je sad propaganda protiv Rusije i tako dalje. To je sve propaganda koju koristi televizija da je narod obavesti o nečem što nije istina i tako dalje. Jedno mi se dešavalo, jedna mlada moja, ona je radila masažu i bio je jedan veliki skup na Lincoln Square, to su Nemci. Tamo ima jedna oblast Nemci, Italijani, Poljaci, Indusi, sve sam ih obišla, i crkve, i restorane upoznala i tako dalje. Kaže, ajde sa mnom, ne volim pre piju beer fest, ovolike krigle piva, kad se napije namo neki ludak, ne volim da ga vidim, ide ko lud, svira muzika, trešte, ajde malo da mi praviš društvo, odem ja, ona lepuškasta, fina, i sad neki momci slušaju kako mi pričamo, kaže, odakle ste? Ja kažem, iz Srbije. Iz Srbije, a tih dana je bio Ratko Mladić odveden u Hag. On je, pa pljuju, kažem, gde si to čuo na televiziji? Ja kažem, mogu li tebe da pitam, dečko ima oko 30 godina, njih grupica, startovali ovu lepoticu moju, znaš, pa preko mene, ja pričam, on čuti, stigljiva, iba. I ja kažem, odakle se bre ti? Pa ja sam ovde rođen, odakle ti je deda iz Nemačke, odakle ti je baba, odakle, aha, a kad si ti došao, koja je tvoja zemlja? Na čije si ti bre zemlji, ja njega pitam. On ostade da misli. Joj kaže, hvala ti, nemoj nikada zaboraviš, ti si na tuđoj zemlji. Kako ste došli do zemlji, to znate. I nemoj da slušaš televiziju i nemoj da slušaš tu satanizaciju i propagandu, to nije istina. Kaže, hvala ti što si me, thank you, you remind me. Tako da sam imala, kako da ti kažem, usput susretanja sa ljudima koji su prihvatili ono što televizija kaže i taj satanizam i evo sad sam slušala i Ravasi Olgu koja jako dobro radi za nas i jako je uključena u političku scenu i tako dalje. Slušala sam iz ovaj nemili događaj koji se desio na Kosovu, opet našu crkvu pljuju. Opet pljuju po našoj crkvi, razumeš, pravoslavna crkva, jako ružno, stalno nas koriste prilike da nas još više popljuju, jer narod, šta zna narod, ne zna ni gde je Srbija. Mislim, Amerikanci samo rade i jedu. Jedu i rade, trče na posao, plaćaju račune, mislim, 70% njih sad živi na kredit karticama. Tako da politika vodi celu ovu reč i ovo što se sve događa, nameštaju ovi koji su kaže novi svetski, ne, ja kažem ljudski poredak, jer Putin je juče rekao idemo u novi svet, a ja kažem novi, no, ljudski poredak, pozivam se zato što idemo u Odolio 24. I prelazimo u jedan novi ciklus da treba da ljudi ustanu i da kažu onako iskreno, direktno i otvoreno u kom pravcu, jer čovečanstvo je ugroženo, svi znamo. Mislim, mi još nismo, ali još malo pa ćemo i mi, što kaže, doći u situaciju velike finansijske krize. Tako da politika i medije, to ono što kaže, treba izbegavati. Šta da ti kažem, ljudi kao ljudi su dobri, u Americi je dobro, bila sam ja i u Nemačkoj, pa kad nemaš akcenat, neće da priča, ja krenem na engleskom, pa me onda usluže. Međutim, u Americi je dobro, svi govore, svi su došli stranci. I ti ako ne znaš da sloviraš, on ti pomogne. Izuzetno se prijatno osjećaš u Americi. Razumeš? Tako da Amerika je okupila ceo svet i taj narod nije ništa kriv za politiku koju vode, videli smo. Ko vodi politiku, ko vlada svetom i zašto vlada svetom. E sad kad sam došla na tu temu, pozvaću moje znanje iz astrologije. Evo ovako, pošto je 360 godina taj Regulus, realiti planeta, kreirala tu piramidu i moć zlata,
360 godina su bili na vlasti, znači novac, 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 zlato, zlato, zlato. 29. decembra 2012. kad se govorilo da će biti smak sveta, ako se sećaš, ono, bit će smak sveta 2012. to je bilo la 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 i tako dalje. Međutim, ta planeta Regulus se pomerila u sazvežđe Device. Sazvežđe Device je ljudski znak. Znači, izašli smo od tog glava koji je simbol zlata i novca moći, idemo u jedan ljudski znak. Ja bi ovo posebno da ljudi čuju. Ovo je jako velika priča i vrlo je važna priča o kom delu čovečanstvo ide. Prešla je u znak sazvežđa Device, znači ljudski znak, skroman znak, poljoprivreda, alternativa i sve ide raste. Znači, u kom pravcu čovečanstvo treba da ide upravo u ovim segmentima kojim sam kazala. Zemlja, poljoprivreda, razumeš, okrenuti se našoj proizvodnji, sačuvati naše seme, alternativna medicina jako napreduje, pa svi sad vodimo računa šta jedemo, te genetski modifikovane hrane i tako dalje. Ja sam radila na poslu gde sam imala i plaćenu hranu i prešišam ti $1000 i meni jevrejka kaže, aha, ti kupuješ hranu u Whole Foodu i košir hranu, da. Hoćeš li da jedem tvoj američki garbić ovde, osim što teško radim, treba li da jedem američki garbić, kaže, ti znaš, pa naravno čuvam sebe. Jer svi znamo za genetski modifikovanu hranu i otrovanu hranu koja prva ide iz Amerike. Ne bi o tom pravcu da pričam. Priča za priču. Imaš neko pitanje, profa? Pa da, u suštini, da li im... Po vama ima verovatnoće da se ispolji ta politika ovde i da se ostvari taj univerzalni jedinstveni dohodak u Srbiji. Mislim, za sada je to onako... Ne vidim, za sada ne. Za sada ne vidim. Ali evo, krenuo se te penzionerske kartice, to je uvod digitalizaciju. Pa ne, penzioneri pa koji su poslednja... Da, ne, ljudi koji više... Koji će, da. Tako je. Pa će meni to bilo jasno odmah. Meni to bi nisam htela da razmišljam o tome, niti da ja ni tamo sam kartice cash, pa me gledaju da li su fake, novčanice još išu i tako dalje. Kako bih rekla, navlačenje jeste kontrola putem, jeste elektronike, to je jedini cilj da kontrolišu čovečanstvo, pa 11. septembar, posle toga su počele kontrole. Skidanje na aerodromu, cipela, pipkanje, da, upravo je to se desilo da bi okrenuli kontrolu. Pa ti ne možeš da odeš ni na jedan kruz da te ne slikaju. Pa šta mi slikaš? Ako potone brod, pa pusti me nek potonem ako treba da potonem. Do te mere je ta špijunska država i ta planirana država i to digitalizacija i mislim, meni je to jasno. Kaže, hoćeš ti u Maxi tamo bodove, ma neću bodove, ako imam kupiću, ako nemam, neću da kupim. Jednostavno, meni je to jasno. Mi je jasno, ne, sve je to polako, ali sigurno da rade kontrola stanovništva, gde si kupio, gde si potrošio, koliko trošiš, sutra će te ograničiti, ali mislim, profo, to neće da im uspije. Budi siguran. Ne. Ta njihova agenda polako, oni gube moć. Sad ću da ti kažem, ta hobotnica gubi moć. Gledala sam juče, bio neki samet u Granadi, pa gledam tog Šulca tamo kako se vrpolji i tako. Pa ja uvek gledam fizionomije više kad gledam njihovo ponašanje, govor tela mnogo govori i tako dalje. To njima neće uspeti, razumeš, neće uspeti, jer sam znaš da smo bili porobljeni belim mantilema, 153 države, razumeš, napravili pandemiju i kojih je zarobio, nije zarobila vojska, zarobili svih belim mantili, razumeš. I te bolnice i ti aparati i to ludilo. Ja sam bila u Americi kad su se nabavljali ti aparati, nisu znali da rukuju sa tim aspiratorima i tako dalje. Bila sam, reći ću ti, strašne scene. Ja sam bila u Chicagu, u Njujorku je bilo najžeće, gde su ljudi ulaze, kija nešto kašlje, neki debeli Meksikanac ulazi, izlaze u kesama. Veruj mi da sam to videla, časna reč. I desilo se... toliko su ti imali kesa, jel tako, mrtvih ljudi koji su išli, jel, zbog tog straha od COVID-a i izbačeni su napolje, jedan crnac se setio da napravi posao, pa je iznajmio kamion u hol koji je za seob, a nije znao da treba da ima hladnjača.
I tu je nekoliko dana počeo da smrdi Čikago kada one otvore mrtvi u kamionu, pa to je bilo strašno. To je bilo strašno, šta da ti pričam. Ali da 53 države potpišu, razumeš, agendu, da sve aviokompanije stanu, da ceo svet stane, ja mislim da se to više nikad neće desiti. Jer sad kad si to, kad sam krenula ja tu priču, moram da kažem kako astrologija radi. Uvek se držim astrologije kao veliko znanje i veliko izučavanje. Pa sad ću da ti kažem. Kažu kako astrolozi nisu znali da predvide ovaj veštački virus, ovaj biološki rat u stvari. Pa ja sam se vratila unazad i uzela sam 1982. u februaru. Pluton je bio na 22 stepena vage, a Saturn je bio na 22 stepene vage. Zašto pričamo o Sidi? Zato što je to virus koji je izašao iz laboratorije. Isto je Fauci kumovo o tome, mislim, to idu afere, ja sam gledala u Americi. Isto je bio jedan od tu gde je u biolaboratoriji napravio virus, Sida i pad imuniteta i sam znaš kako je su, i sad kako, bio je u vagi. Vaga su ljubavni odnos, simbol vage je ljubav, jel? I napravljeno otprilike da putem seksa i tako dalje, da se Sida prenosi panika. E sada, kad se desilo 2020. u januaru, konjukcija Plutona u znaku Jarca, u konjukciji isto sa Saturnom, na 22 stepena Jarca, koja je populacija bila ugrožena? Stari. Ti sam znaš, evo kod vas u Nišu, starački domovi, u Americi svi su stari u staračkom domu otišli, to je ciljani napravljen. Znači, astrolozi, ovi koji rade za duboku državu ili za naše neprijatelje koji hoće da smanje čovečanstvo, znaju kad će da utrefe da bi se to stvarno i događalo. Znači, koliko mi s ove strane guramo, toliko oni s druge strane savjetuju te ljude koje žele da upropaste čovečanstvo i tako dalje. E, kad si malo pre rekao Amerika i novac, mnogo sam videla kod tih bogatih, uopšte nemaju dušu. Oni nemaju emocije. Ja sam lično se zauverila sa njima. I onda sam rekla, prestala ćutim da bi njih stopirala. Ne, samo dok im trebaš, ispio ti krv na slamčicu, znači radiš ti što treba i ne treba. Kad izađeš napolje, pređu preko tebe, mrtvog, ne dižu ruku. Ali, sad odmah da ti kažem, u njihovoj tori jevrejskoj, oni imaju molitvu. Oni imaju molitvu za zdravlje, odnosno vode računa o hrani i obrazovanju. Dete dok se rodi, kad se rodi, otvori se kasa za njegovo obrazovanje. Oni jesu jako školovani, oni vladaju svetom. Znači, investicija čim se dete rodi za fakultet mora da završi. Izuzetno su pametni, izuzetno su okrenuti novcu. Isisaju ti krv. Razumeš, maltretiraju te za njihove pare i posle da im se obratiš, ne poznaju te. Nemaju uopšte ti koji su sa velikim parama i koji drže moć, oni nemaju osjećaj za druge ljude. Mi smo jedna malena zemlja, tradicionalna zemlja, ono što je dobro, mi smo socijalni narod, mi Turci i Grci, jel tako, kad se sretnu, mi odmah počnemo da pričamo. Kod njih nema priče. To je jasno. Tako da smo mi potpuno socijalno i genetski drugačiji narod od njih i znači onda sam ukapirala zub za zub, oko za zub. Ti meni, ja tebi. Ili tako, tako, onda ću ja tako. Toliko para, toliko muzika, ovo može, ono ne može, doviđenja. Ali morala sam da im uđem u sistem i apsolutno ljudi nemaju osjećaj. Nemaju osjećaj, ja da ti kažem, kad radim astrološku kartu, ja pogledam mesec, duša je mnogo važna u svakom horoskopu, pa gledam da li je ta duša oštećena, pa gledam da li ta duša ima strahove, da li ta duša je lagana za priču i tako dalje. Ja ako psihološki dobro kad su ljudi u pitanju ulazim, jer ne želim, kako da ti kažem, da ih negde, da im solim rane, niti da ih negde uplašim. Ceo sad ovaj projekat je u strahu čovečanstva. Razumeš šta hoću da ti kažem. Tako da to veliko naše astrološko znanje, mi možemo da pravimo i karakter čoveka na osnovu natalne karte, možemo da govorimo gde mu je duša, gde su mu potencijali i kako on može da izvede svoj put. Ja sam iz moje natalne karte uradila sve. Ja sam sve znala i znala sam u kom periodu i šta mogu i šta ne mogu. I bukvalno sam ostvarila svoju natalnu kartu. Čak sam počela se bavim novinarstvom, a novinar i diplomiran ja nisam. Kaže, šta se Gordana raspisala i raspričala? Ja kažem, vežbam svoje talente. Jel to onda Americi se mogla?
Razumeš? Tako da u tom celom natalu, pri rođenju, što kaže, svako nosi svoj krst i trebamo da nosimo svoj krst. A ono što ti vrlo često pitaš je slobodna volja. Da, i slobodna volja, koliko smo slobodni volja, za volju treba i odgovornost. Tako. Ako ja imam slobodnu volju, ja moram da budem odgovorna, odgovoram za sebe, ne tražim od nikoga. Znači, mora da se doda i odgovornost, razumeš? Jer pazi, ako ti sad nešto pričaš ili zastupaš, a nisi čist, evo ti odmah iza leđa. Kako bih rekla, kao što je Konfuči rekao, on je rekao jako lepu rečenicu, zavirajući u svoju srce i dušu, ako nema šta sebi da zameriš, nema čega ni da se plašiš. Razumeš? U tome je cela poenta da li mi smo hrabri, da li smo direktni, razumeš, da znači moramo biti čisti, moramo biti odgovorni i sve što radimo, radimo iz duše i srca. Evo ja astrologiju obožavam i gledam ceo svet i podržavam i pratim i tako dalje i tu egzistiram budućnost astrologije. Moje prvo pitanje je astrologija u kom pravcu ide. Ja sam napravila Regilet, on je predsjednik Keplera iz Engleske, oni imaju na konferenciji ti parti, pa odeš kod njih i s njim sam napravila intervju. Koja je budućnost astrologije? Kad ćemo biti priznati kao nauka? Kako ćemo mi dokazati nešto nevidljivo, kako je vidljivo, kako funkcioniše? Tako da sam ti ja jedan, kako kažu moji Amerikanci, unikatni astrolog, a ovi na konferenciji kažu da sam ja dijamant, privela sam vrhunske astrologe da govorim u korist astrologije i za to veliko učenje i znanje. Ja ne volim da pričam ja pa ja, ali sam čula od drugih pa mi je bilo onako kako su me videli, bilo mi je jako prijetno. I znaš šta je još dobro? Vidi, sad ću ti pokažem, vidi. Ja ću da pokažem ove divne vinčuše, vidiš ovako. Napravili su parti astrolozi, izvali su me i ovo je Green Jade i Zelena Perla prema mojim planetama. Napravili su mi poklon i napravili su druženje. Uvek nosimo švedski sto. Svi idemo, svi donosimo, družimo se i to jedno druženje je bilo meni namenjeno i dobila sam ručni rad, poklon od mojih astrologa u Americi. Mi se jako lepo družimo, mi idemo po privatnim kućama i onda sedimo, imamo švedski sto, uvek neko drži predavanje, razmenjujemo se, otvaramo znanja s jedne strane, druge, treće i četvrte. Meni je jako žao, profa, mi nemamo ovde udruženje. Ja sam pokušala da se interesujem, nemamo nikako udruženja ovde i ne znam kako taj narod nestane zajedno u ovaj odbranu astrologije i tog znanja. Videla sam, srela sam ljude na Kepleru i Aleksandar je bio meni gost i Leja, sam im pravila entertaining u Americi i tako dalje. Bila sam gost u Kepleru, srela sam diplomirane četvorogodišnje studente astrologije, imaju veliko tehničko znanje, ali nemaju duhovno. Znaš, lepo je tehnika, matematika, ali gde je duša? Ti da bi bio astrolog moraš da ideš iz srca duše, pa tako ja kažem, prvo da vidimo duša čoveka, pa vidimo gde, pa odakle dolazi, pa genetika, pa poreklo, pa onda uđeš u priču čoveka da mu objasniš kako da ti kažeš šta mu je zadatak. Ja dok sam se bavila i učenjem astrologije, čitavi soliteri dolazili, naravno, nisam naplačivala, nekoliko mi je lepo ostalo ovako, u mišljenju žena je jedna tako prosječna žena, kaže, znate šta, sve što ste vi meni rekli, ja nisam spavala, sve ste definisali, ja to negde znam, a vi ste mi to definisali, sad mi je lakše. Ili išla sam da radim sa čerkom, žena ima bolesno dete u krevetima i već kako je porodica, kad je neko bolestan ide tamo, a dete već nije, dete se otrglo. Ja sam Maju stavila da završi fakultet u Italiji, kad je završila, kaže, tetka gocina diploma. Razumeš što hoću da ti kažem. Tako da finih uspeha ima u tom radu sa ljudima, kad ti pomogneš, kažeš. Čak su neki išli kod neuropsihijatra pa rekli, bolje da dođem s tobom da pričam otvoreno i da otvorimo sve priče i razmišljanja, nego da idem kod neuropsihijatra. Gotovo, šta da kažem, osim zaista zračiš tom nekom pozitivnom energijom i mislim da su to gledalci moji prepoznali i da eto, uvek su bili fini i dobri komentari. Imaš tu pozitivnu, spiritualnu, dobrodušnu vibraciju. Hvala. Sviđa mi se intervju i ta životna priča i to znanje i kontakti sa ljudima.
I to mi je zanimljivo što si rekla da ti bogati sa kojima si radila uglavnom uopšte nemaju dušu. Da, to nije tako retka pojava. Zanimljivo. Zanimljiv ceo ovaj intervju. Ja sam svašta ovde nešto zapisao. Čovečanstvo, evo, recimo za naslov nešto. Još uvek traje intervju, ali evo, pričamo. Čovečanstvo ide u smeru financijski krah, poljoprivreda, zemljoradnja. Može takav naslov. Da, okretanje zemlji, Eto. skromno, ali okretano zemlji, A da tu je piše budućnost. recimo, a da piše recimo u thumbnailu, to je ova profilna slika videa, da piše bogati sa kojima sam radila uglavnom nemaju Nemaju dušu, ja? osjećaj, vidi, ali odmah ću ti dodati i ovo, pazi, najteže umiru bogati. Oni, kad treba da umru, strašno, ko će da troši njihov novac? To je pakao. Najteže umiru bogati, da znaš, jer mi ništa ne nosimo sa sobom. To je isto povezano sa njihovom tom glađu za novcem, sa imovinom i tako dalje. Mi smo jednaki kad se rađamo i kad umiremo, ništa ne nosimo, je li tako? Da, A da. onda njima, kad dođe smrt, pa sam znaš koliko menjaju srca, menjaju krv, koliko rade i tako dalje, da bi opstali zlotvori, jel da, i tako dalje. Ali ja bi ti rekla ovako, iskustvo životno, svojom voljom sam otišla, bila sam hrabra, znala sam kad, iskoristila sam i tako dalje. Kad sam došla u Ameriku, ovako mi u glavi bilo, ne želim da menjam Ameriku, a Amerika neće promeniti mene. Popela sam se kao na neki svetski najveći breg, i onda sam videla malo grandžaštine kod nas, videla sam malo grandžaštine kod njih, videla sam dobre stvari kod nas, videla sam dobre kod njih, a izabrala sam ono što me najviše odgovara. Najviše odgovara. I mogu da ti kažem, jel, pazi, oni kad te primaju na posao, oni te toliko proveravaju, oni te stave kamere, ja kad sam bila u kupatilu, sve gledam, mislim, neko me gleda, nemam privat. I tako dalje. Onda mi moramo kao narod, kao naš narod sa Balkana, to ću da dam savet. Mi smo potpuno drugačiji, mnogo smo jači i bolji od njih. Ali mi ne znamo da se postavimo u startu, upadneš u nešto drugo i treba ti vreme da spoznaš s kim si da bi sebe stavio na svoje mesto. A kad vide da si dobar, da si stabilan, da si odgovoran, pošten, pitaju koliko hoćeš para, propo. Istina, ja sam imala tu priliku. Molim te da ostaneš do kraja ovako, molitva. Razumeš, i ja ostanem, razumeš, zato što znam šta mogu da dam. Znači, mi kao narod sebe ovde na Balkanu ne cenimo dovoljno sebe. Ja moram da dam ovako, sigurno mnogi znaju, kad odemo u inostranstvo, tek onda vidimo koliko valjamo. Tek onda vidimo ko smo, šta smo i kakvi smo, i trebali bi da imamo to uvek, da se naslanjamo na sebe normalno, da si čist, da si pošten, da si dobronameran, da si iskren i tako dalje. Oni te proveravaju na 100 načina, čoveče. Što hohštapleri, to su jedni ljudi koji samo misle na pare, ne misle na ništa drugo. Ja sam imala sreće da sam s mojim astrolozima, mi malo drugačije se družimo, tako da nisam plivala u taj njihov ljuti svet, ali su mi bili na slavi Amerikanci. Pa kaže, spakuj mi tu tvoju sarmu, vole našu hranu i tako dalje. Tako da sam, rekla bi ovako, biti u svetu, to je jedno veliko učenje, to je jedno veliko iskustvo, to je jedno veliko učenje, i imaš prilike da upoznaš, pa izaberi šta ti odgovara, šta ne, i uklopi se, u svakom slučaju vrati se u svoju domovinu, da ti je srce, da je dedovina, da su pradedovi naši, da su naši koreni. I tako, ja sam često išla u Rusku crkvu, slatka, plava, gore, kupola, arbitraž. Odem, pa sam palila sveću svim svojim precima, ne znam i kojemu, nisu nam ni kazali ko su bili dede i praded. Ja uvek imam to korena, dakle idem pa zapalim svećicu i za moje pra, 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 i da im duša bude mirna i tako dalje. Ako Super. ćemo da kažemo malo, pazi ovo gde idemo sad, u kom pravcu danas imamo taj deeskalacija Može sukoba. i pitanje ajde da malo pomognemo gastarbajterima u donošenju odluke, da li je sad najbolji moment da se recimo vrate na Balkan da prodaju eventualno U nekretnine svakom koje slučaju imaju ovde, stanove po u centru investicija, grada i da. to, i da kupe kuću negde u Investicija, da, polje, svako. baš Ako ta. svako ko ima pa ono para ulaže u zemlju i ovde imovinu i to okolina.
Svako ko je najbolji način da se sačuva i dolar koji nije izvetreo svaki trenutak. Pa znaju oni to. Tako dalje. I da je ovde bolje, znaju da je bolje. Koliko god da je bilo maske i čuda, nije bilo tako strašno kako je kod njih. Razumeš, i sad ću da ti kažem, otići ću digresiju, decu koji idu kod lekara nude besplatnu operaciju da menjaju pol. Možeš da, šta ima u Americi besplatno? Ništa. Da mogu da menjaju pol. Zamisli taj satanizam. To je da se naježiš. Da se naježiš, stvarno da se naježiš. A evo čujem, imam koleginicu, opet astrolog u Kanadi, kaže veliki su protesti, to ne vidimo, to se ne pokazuje. Indusi kojih ima jako puno, užasno puno i u Americi, izašli su, neće transgendere, neće satanističku populaciju, bune se. E sad, koliko će uspeti da tu satanističku zamisao, znaš, da smanje čovečanstvo, da prekinu rađanje, da upropaste život omladine i tako dalje. Ja se nadam da ćemo mi ovde nekad uspeti, koliko god da nam prođe nešto, nećemo dozvoliti. Želimo da ostanemo kako smo svi rodili. Da naša deca idu tim putem. A šta si još nešto si htela da kažeš u kom smeru idemo? E, tako je. Šta se događa? Evo ti danas. Danas vidimo Izrael i Palestina. Ja ne znam mnogo istorije, ali koliko znam, to je neki bratski narod koji se posvađa oko zemljišta. Sad ne mogu da pričam koperica sad sa nekim malim znanjem, ali tako vidim stvar. E sad, pazi. Ono što sam čula od Henrya Kissingera iz njegovih usta. A Henry Kissinger je imao 900 strana knjigu ovako po tim knjižarama. Znači, kupuju ga ovi Hazari. To im je idol i prvi jevrejin koji je ušao u parlament je Henry Kissinger. On je izjavio, čula sam iz njegovih usta. Izrael treba da nestane, slušaj to. Izrael treba da nestane. Znači, iza toga stoji duboka država. A ja koliko znam, Trump je rekao da mi idemo ambasadu u Tel Avivu i tako dalje. Opet nisam tu poruku shvatila zašto Tel Aviv, uopšte ne znam s politikom i ne znam istorijski, ali to je neki bratski narod koji oni pujdaju da se otvori novo žarište. Ja mislim sada, pošto je, pazi, danas je, ne danas, Mars ide malo sporije, taj odvratan aspekt, Mars kvadrat Pluton, to je najgori aspekt, osim što je Sunce Pluton, kao Wagnerovac, on je bio Sunce Pluton kvadrat, to vidite gde i kako je radio. Mislim, to je plutonska energija, to je kriminogena energija, to je demonska energija. Mars je u vagi, malkica u padu, pa nije toliko jak, pa vaga udario Pluton. Užasno teški aspekti na kosmičkom nebu. I to se događa, gledamo tu i sad slušam televiziju, ne znam puno o tome, istorijski da bi stala iza toga. Znamo da postoje dve vrste Jevreja i treći Hazari, tako Hazari koji su došli do novca i koji vladaju svetom, prave politiku, svetski taj poredak i tako dalje. Znamo da je Hitler bio, je li tako, Jevrejin, je li tako? Aškenadi sa Faladi. Pa su se između njih tukli, jer se, mislim, ja toliko koliko sam učila, naučila sam to. Znači, to je nešto između njih. Ono što se meni profo ne dopada, 24. sunce ide u znak Škorpije, a 14. ili 13. mart menja, 14. pardon, 10. sad oktobra, Mars, planeta rata, ide u znak Škorpije. E sad, šta to znači? Kako ja simbolički? Pa Mars, Škorpija, ja ga volim, ja ga imam u svom znaku i mnogo mi je dobrija. Znam kad treba da stanem u odbranu, ništa više, ne u napad. Mars u Škorpije je mnogo jači od nego Marsa u znaku Ovna, gde je militaran i gde je onako nepromišljen, brz i tako dalje. Moram da kažem, Kosovo je muslimani. Pazi, muslimani su u znaku Škorpije. I ja se bojim za naše Kosovo. Ne mislim da će biti rata, niti mislim da može biti rata posle jučerašnje izjave Putina, koji su rekli tvrd narod, dobar narod i neko je postavio pravo pitanje u pravo vreme i tako dalje. Mislim da će biti nekih nereda na Kosovu i neki proliče krvi i tako dalje. Razumeš šta hoću da ti kažem. Tako da ovaj mesec, evo, po Marsu gledamo mesec, ostaje mesec i po dana, odnosno Mars ostaje mesec i po dana, bit će ljute krvave informacije, što ja to ne volim zaista i tako dalje, ali vidjet ćemo.
Vidjet ćemo kako ćemo iz toga da se iščupamo. Ne volim da niko, svaki život je Boži dar i nema niko pravo ni životinju ni čoveka da ubije, nema pravo nikom da oduzme život i tako dalje. Ali ja kad sam gledala, vraćala sam 99. kad je krenulo bombardovanje, Mars je bio u Škorpiji, ali je bio retrogradan 6 meseci. Sećaš se koliko je tuklo i koliko je bilo preko 3000 žrtava, civila, dece, naročito kod vas u Nišu. Ja sam bila tu. Vodila me ova baš prijateljica moja, ona radi sad turistički deo, koliko je dece u Nišu poginulo od tog bombardovanja. To ne sme nikada se zaboravi, čak i spomenik, vodila me na spomenik da vidim, i nisam ni znala da je Niš toliko ima žrtava, i Kosovo i uopšte Srbija i mala Milica na noši i tako dalje. Mars je bio u Škorpiji, ljuti Mars je bio 6 meseci retrogradan u Škorpiji. Sad nije retrogradan, Bogu hvala, ali ide u znak Škorpije, mislim Kosovo. Kosovo, i ne znam šta se ovo događa, da nas brukaju dalje, da pominju našu crkvu, da je vezana sa tim nekakim terorističkim oružjem, to je strašno. Kako ćemo se mi u svetu oprati, ne možemo nikako kad je velika satanizacija kod nas. Ono, ne kod nas, nego u Americi. Ja sam jako radila da mi lobiramo, znate, Albanci su imali jako puno para za vreme 99. i tako, i oni su jako puno para uložili u lobiranje, znate, a Srbije nije imala. Tako da je sve u pitanju novac, znate. Tako da je Amerika prihvatila priču, ova prodata za pare, jela znamo da je Kosovo droga i da žive najveća mafija, između ostalo svetska je tamo. Mi, kad smo se odružili Kongresu Ujedinjenja Srba, bila sam na konferenciji, bila sam na kongresu, nije bilo dovoljno para da lobiramo za Srbiju. I sve je u stvari novac. Sve je u stvari novac. Idemo dalje. Videćemo. Uglavnom, ja ne sviđa mi se Mars. Mislim da će narod ovde negde zajedno biti, ali da će se nešto uskoro promeniti. Ne vidim da će biti neki virus, ono što je bitno. Neće biti ponovo zatvaranje i ne može da bude zatvaranje. Evo, čujem, znaš, kad su hteli da zatvore ponovo lockdown, kad je narod izašao na ulici spontano, sećaš se oni protesti, razumeš, i tako dalje, pa neka deca su pendrkom sedela na klupi, dobili batine. Još uopšte nije taj koji je tuko decu bez razloga otišao u zatvor, pa mi pravimo velike greške ovde. Velike greške i velike propuste. Mi moramo da čuvamo našu decu. I uglavnom, kriminal i korupcija, to je u Americi, to je i kod nas, to je u svetu. E sad, da li ćemo mi sad kad produva ovaj Pluton, kad krene 24. u znak Vodolije, da li će narod biti zajedno protiv tih korupcija i kriminala, da je novac dominira, zavisi sad od grupe koja će izaći na ulicu Vodolijski, znamo 918. je li tako, kad je krenula revolucija, je li tako, pa su opet zloupotrebili te ljude za ponešto i tako dalje. Mora da znamo u kom pravcu idemo. Idemo u pravcu Vodolijskom oslobađanjem i tako dalje, ali ide nam i ta tehnologija koju si ti malo prepomenuo. Ta digitalizacija i mi smo deo toga. Kaže mi prijateljica astrolog iz Kanade, Gordana, kaže, na banderama stavljaju ove kutije G5. Do te mere je ide. Uglavnom, moramo da se da mislimo na budućnost naše dece. Da im ostavimo nešto, da njima bude bolje. Sjajni su ovde, sjajni su ljudi. I deca i ti ljudi 50. godina, koja je to snaga u njima, prof. Kad ih vidim svetle, veruj mi, svetle. Imamo mi dobre ljude, jedino što je politika zatrovala sve i gde su ljudi umorili. Nadam se da će to jednog dana doći kraj. Oće, evo, na proleće, kažu. Na proleće padaju vodeće strukture. Ti pijuni koji su postavljeni igrači, koji igraju na njihove note, s proleća padaju postavljene te vlade, pijuni, već vidimo ih, to su klovnovi, to su po zadatku ljudi, to su ucenjeni ljudi, to će s proleća da se menja. Eto, da te obradujem, to će s proleća da pada. Dakle, s proleća se menjaju sistemi i padaju koruptivne vlasti, ajde kažem. Vidi kako, svi smo, mi smo, kako se kaže, korporacija, mi smo totalno u vlasti nečeg drugoga. Razumeš? I sad čovek koliko mu treba da shvati da to više nije ništa naše.
Razumeš, mora čovjek da ustane protiv toga i da zadrži. Prema tome oni su pustili velike pipke ovde. Evo ti ga, svaka firma za koju radiš, 49% je naša, 51% je strana. To ljudi vide, a ne reaguju. Mi smo prodati. E sad, kako ćemo mi uspeti da se moramo? Ne damo. Mislim, pomeraju se granice, to svi znamo. Uranje u Biku i ovaj Saturn što je prošao kroz Vodoliju, menjaju se granice. I sad dok se menjaju granice, prodaje se sve što se može. Ja mislim da ćemo ustati, hoće da prodaju Srbija šume, hoće poštu da prodaju, hoće da, mislim, da EPS, pa mi svi to vidimo, pa nećemo da damo. Ja ću prvo da izađem da zaštitim svakoga koji je ugrožen i tako dalje. Nećemo dušu da prodamo, dušu ćemo sačuvati ono što oni nemaju, a razlika je jako velika. Tako je, tako je. Pa svakako ćemo se boriti, ovo, najviše za dušu. To je najbitnije. Ovaj. Sve što radiš čisto, ne možeš da omaneš. Sve što radiš iz srca, to je jedino kad ide čisto, tu nema šta. A kad imaš, pazi, ljudi greše. Ovako posmatraju, aha, imam neki interes, sad ću da uradim ovo i ovo. Toga pre nikad ništa nije bilo. Ljudi gube vreme. Čovek kad ide čistom dušom i srcem i zna šta hoće, on uspe. Razumeš, ako praviš neki projekat i sad ću ja cici mici pa ovo da igram ovu igru, toga nema, pa nevo, ne možu ljudi da se nađu, svak traži partnera, nikoga nema. Da. Svi su otišli, da ne kažem gde, upravo zato što niko ne ide na nivou duše. Prvo se duše sretnu, dve duše se sretnu, pa onda ide komunikacija, razgovor, sve, pa onda ide pravljanje porodice, pa idu deca. To smo zaboravili, kriza morala. Kriza morala i etike je velika. Moramo jako da se vraćamo toj temi kriza morala i etike. Jer čovek koji je čist moralan može da priča ko je učestvovao i negde kupljen ili uradio zbog nečega, on ne smije ni da šukne, ako od nas je to jako puno. Tako da menjamo moral, menjamo, Putin kaže, svet, menjamo moral, menjamo etiku i to jedino može da nas sačuva kao čovečanstvo. Gordana, šta da kažem, osim jedan divan intervju, divna tvoja energija i vibracija. Hvala puno tebi, hvala puno svim gledaocima koji su ostali sa nama do kraja emisije. Evo, za kraj imate dole prvi u opisu, ostavit ću link do profila, Facebook profila Gordane Varge, tako da možete da je zapratite i da tu eto i pogledate neki od live-ova koji drži ona sa Gordanom Vučetića i sama. I ispod tog linka dole nalaze se moje društvene mreže, tu možete zapratiti Telegram grupu, Viber grupu bez cenzure, bez profa. I imate i moj Instagram i Facebook, a naravno zapratite i Profa Podcast i Profa Podcast 2 YouTube kanale. Gordana, hvala još jednom puno na energiji, na informacijama, na svemu. I živi, zdravi bili svi, vidimo se u nekom od narednih intervjua. Hvala i tebi što voliš ove teme i što podržavaš ovako malkico drugačije, spontane, prirodne, ljudske intervjue. I hvala tebi i svako dobro, želim napredak. Radi sve što radiš iz srca, to će da uspe. Da, što kaže ovaj Don Juan, u lik iz knjige Carlosa Castaneda, kaže, kad imaš dva puta, uvek biraj put srca. I srca, tako je. Nema greške. Hvala puno. Sve najbolje. Prijetno. Prijetno.